i da vidimo šta inspektor kaže o tome da li ovdje ima genetski modifikovane hrane ili nema. Tako da idemo. Vi ste doktor veterinarske medicine i bivši načelnik Republičke veterinarske inspekcije. Recite nam, da li je hrana koju mi jedemo zdravo? Kakvu hranu mi zapravo jedemo? Pa, nažalost, vrlo lošu. Lošu u kom smislu? Mi smo imali pravilnike o kvalitetu i ispravnosti proizvoda od mesa iz 1974. godine. 74. da. Da, to je, kako smo krenuli ka Evropi, ukinuto. I počeli su da primenjuju neke pravilnike, navodno kako zahteva Evropska unija. Naši uvoznici uvoze neke sirovine za proizvodnju, kao što su pileće mleno meso, takozvani mom. To je treća kategorija koja je tamo vrlo jeftina, negde oko 30 eurocenti. Od te sirovine kod nas se prave svi proizvodi, i pileći i ostali, ubacuje se u sve proizvode, a to je na zapadu u pojedinim zemljama zabranjeno za pse i mačke, da bi sačuvali zdravlje kućnih ljubimaca. Znači ono što je na zapadu zabranjeno čak i za kućne ljubimce, to u Srbiji se prodaje za ljude. To dolazi kod nas i to ogromne količine se uvozi. Kako je to moguće? A kod nas još jedna stvar, ulazi meso, faktički bez kontrole na granici, jer su naši takozvani neki kvazi stručnjaci iz veterinarske inspekcije i Ministarstva poljoprivrede dozvolili na poverenje da se može puštati meso i proizvodi od mesa i mleko bez kontrole na granici. Da. Kako mi onda da znamo da to što jedemo je zdravo? Zato što oni mnogo veruju tim zemljama koje nam izvoze, navodno one su u Evropskoj uniji, imaju taj HACCP sistem kao, pa će to biti pregledano, međutim to nije tačno. Ok, vi ste iz Evrope, znači sigurno kod vas sve valja, mi ćemo da vam verujemo. To što oni nama daju, to je vrlo loše. Sada, šta su naši stručnjaci radili? Ali, nažalost, i neki profesori fakulteta i istaknutih instituta koji su napravili pravilnike o mesu i kvalitetu proizvoda od mesa, gde uopšte nemamo da inspektori mogu da ispitaju koliko ima belančina mesa u proizvodu i mesa, nego pišu ukupni proteini. A ti ukupni proteini, to je ovo što uvoze emulgator od genetski modifikovane soje i još pojedinih vlakana i ostalih. A karagenan je jedan hidrokoloid koji vezuje 1:20 vodu u proizvodu od mesa. Kad odete u prodavnicu i kupite mleko čokoladno za decu i te stvari, da i u njega čak stavljaju i karagenan. A što se tiče mesa i mesnih proizvoda, to su viršle, parizeri, to se svuda ubacuje i posebno ove praške šunke, šunke u crevu i pizza šunke. Taj E407. A E407 to je taj karagenan hidrokoloid koji je potencijalan za stvaranje karcinoma debelog creva. Kako građani mogu da saznaju da li je neka hrana u Srbiji genetski modifikovana? To je kada pogleda cenu proizvoda. Jer vi ako pravite jednu viršlu od junećeg mesa, to meso košta 600-700 dinara kilogram, a vi imate viršlu u prodaji po 200, 250, 300 dinara. A kad uzmete da samo ono crevo za viršlu košta negde preko 120 dinara, šta je unutra, šta je u sastavu? Da li postoji taj GMO? Potrošač to ne može da vidi sigurno. Međutim, postoji, uvožena je GMO soja. To je nedavno i ova Dulicka izjavila, sojina sačma. Postoje pojedini ljudi u ministarstvu koji su u vezi sa Monsantom, najvećim tim proizvođačem i semena i herbicida i toga, i ti ljudi insistiraju non stop kako mi treba da uvozimo genetski modifikovanu hranu, pa onda kad vide da se narod pobuni ili stručnjaci pojedini, onda kažu Svetska trgovinska organizacija predlaže da uvezemo i GMO hranu, možda neko to voli. A šta ona jadnik zna kad kupuje da pročita tamo šta piše njima? To mora da se izmenja, ali ja mislim da će tu ova sadašnja vlast morati da napravi jedno čišćenje u tim službama, u inspekcijama i da se tu preduzmu mere kako bi se to sprovodilo. Jer ovo je najgore, da vam kažem, kad oni počnu politički da primaju ljude koji treba da budu stručni, da znaju, a vidi se iz ovog svega što je do sad bilo, da nisu znali, da su pogrešno radili.
To je jako loše. Hvala vam puno. Ja ću morati da počnem da gajim svoju hranu posle ovoga. Nešto bi trebalo. Hvala vam puno.